U organizaciji programa za aktivno učešće zajednica koji sprovodi Mercy Corps, a finansira USAID, poljoprivrednici sa Kosova posetili su Međunarodni sajam poljoprivrede koji je održan u Novom Sadu. Na tom putu su imali prilike da obiđu nekoliko lokacija, značajnih za unapređenje poljoprivredne proizvodnje. Ogledno poljoprivredno imanje u Zablaću kod Čačka, u vlasništvu firme Elestra, mesto je gde su se upoznali sa savremenim načinom gajenja voća i povrća. Ja se nadam da će ovo meni da koristi mnogo, jer ja sam zasadio sam jedno 20 ari malina i borovnica, pa mi interesuje ova protivgradna zaštita koju ću ja da primenim kod sebe i dalje da proširim proizvodnju. Sve što se na ovim poljima proizvede pakuje se u firmi Polo, čije je sedište takođe u Zablaću. Ovo je naše poljoprivrednike podstaklo na razmišljanje da se i sami na ovaj način organizuju i udruže. Meni je drago što sam imao prilike da posetim ovakvo ogledno dobro, koje je stvarno napravljeno i pravi se na evropskim, a ja bih rekao i na svetskim standardima. Ovo je veliko iskustvo za mene, novo, nešto što do sada nisam uživo video. Imamo namere i ideje da formiramo isto mi jedno udruženje, da kažemo malinara i voćara ili nije važno kako, i onda bi mogli da na taj način da sarađujemo u punoj meri. Na putu do sajma organizovana je poseta još dve lokacije. Zadruga Slan Kamenka nedaleko od Inđije, gde su poljoprivrednici sa Kosova imali prilike da saznaju kako funkcioniše ovakav vid udruživanja voćara. Sledeća značajna lokacija je firma Iceberg Salat u Surčinu, koja je poznata po tome što se njihove salate nalaze u prodajnim objektima McDonald'sa. Evo, nalazimo se u Iceberg Salat centru, znači firmi koja se bavi proizvodnjom povrća, prvenstveno zelene salate. Firma koja uspešno proizvodi salatu i distribuira po čitavom Beogradu. Čuli smo od vlasnika da imaju 2 hektara plastenika, 2 hektara površine u kojima proizvode zelenu salatu. Mi takođe proizvodimo povrće u zaštićenom prostoru na severu Kosova, u Kamenici. Ova firma Iceberg Salat centar je naš saradnik. Naši plastenici su jednaki kao i njihovi, to jest oni su nam montirali. Imamo izvanrednu saradnju sa njima. Evo nas i na sajmu u Novom Sadu, koji je u periodu od 18. do 24. maja bio prestonica poljoprivrede u celom regionu. Velika ponuda poljoprivredne opreme. Naše poljoprivrednike su najviše zanimala nova dostignuća u povrtarskoj proizvodnji. U principu interesuje me sve u poljoprivredi, ali prvenstveno u povrtarstvu, to me je najviše interesovalo i imamo je dosta da se vidi interesantnih stvari i što bi dodao i za zalivanje kap po kap, tako tih stvari tu u povrtarstvu, sve to. Našao sam dosta novih kontakata koje ćemo da ostvarimo u budući. Pa ovo mi nije prvi put da sam ovde, imao sam prilike i ranije puno godina da dolazim, ali svakako da je svaka poseta nešto novo. Ovo nije mesto gde je dovoljno doći jednom i naučiti sve. Jednostavno svake godine na ovom sajmu se ima šta vidjeti nešto novo. Evo sada smo baš iz naše oblasti proizvodnje povrća neke stvari videli nove, razmenili iskustva sa nekim kolegama i tako, znači jako je korisna ova poseta bila. Ovo putovanje poljoprivrednika sa Kosova sprovedeno je zahvaljujući Mercy Corpsovom programu za aktivno učešće zajednica koji finansira USAID. Program za aktivno učešće zajednica. Za život spram čoveka i 21. veka. Po vašoj meri.